I još jedna stvar mi je važna i edukacija menadžera u smislu razumevanja šta su ti procesi upravljanja ljudima i šta su neki osnovni HR procesi. Meni je bilo jako zanimljivo kada sam radila na jednom MBA programu koji je interni MBA program za jednu baš globalnu kompaniju koja je imala rudnike zlata širom sveta i onda su po kontinentima to organizovali. MBA program je bio i jedan modul koji sam ja držala je bio to, organizaciono ponašanje i HR proces. I sada vama sede, uglavnom su to inženjeri koji su tamo, koji su u rudnicima, vrlo tehnički orijentisani, vrlo onako prizemljeni, orijentisani na podatke i to nisu uopšte otvoreni za sad neke velike fluffy priče, nego vrlo konkretno. Ono što je meni bilo jako zanimljivo kada smo došli do toga, do priče o sistemu nagrađivanja zaposlenih i kada mi pričamo o tome kada u stvari treba da razumeju principe nagrađivanja, da mi moramo da vodimo računa da ljudi budu interno pravedno nagrađeni u odnosu na to kakav je značaj njihovog posla za organizaciju, kolika je odgovornost, da to ima smisla interno, s druge strane da eksterno budete konkurenti, da vam ne bi ljudi odlazili, to je. Pa onda da razumeju koje mi imamo metode da ljude nagrađujemo, čemu služi osnovna zarada, čemu služi varijabilna, čemu služe beneficije, kako vezujemo proces ocenjivanja učinka sa rezultatima, kako se nagrađuje napredovanje u ekspertizi, kako se nagrađuje postizanje rezultata nekih konkretnih KPI-eva. Kada smo to posložili, znači oni su bili, njima su ovako bile otvorene oči, to je njima bilo strahovito važno da razumeju, bili su vrlo otvoreni, zato što su oni prvi na liniji, njih stalno, zarade su ljudi najosjetljiviji, jer zarade i prvo svi radimo za novac, a s druge strane zarada je simbol statusa koji imaš, tako da se opet onako vrlo najosjetljivije pitanje koje imate. I njima ljudi dolaze i pitaju zašto ovaj ima ovoliku platu, a ja imam toliku, zašto je povećanje bilo ovoliko, a nije ovoliko. I oni imaju neke podatke, ali bez razumevanja te celine, oni uopšte to nisu mogli da obrazlože. I to im je bio argument. Sada razumemo i kao zašto nam niste ranije rekli, oni imaju proces i znaju oni šta u tom svom procesu, koje kućice oni treba da popune, ali celinu nisu imali na umu. Tako da mislim da je važno da oni razumeju ceo sistem, čemu to služi i mislim da onda to olakšava onda i radi sad konkretne inicijative koje mi sprovodimo kada oni imaju razumevanje celog sistema, onda razumeju kako će se ta inicijativa uklopiti. To je nešto što je stvarno bilo bitno i s druge strane onda mislim da je lakše voditi pregovore oko toga šta je uloga HR-a, a šta je uloga menadžera u smislu vođenja ljudi. Jer kada se razume celina, onda vi lakše možete da objasnite šta je vaš deo posla u smislu postavljanja, razumevanja, dizajniranja, procesa koji će se sprovoditi, ali da je njihova odgovornost to komuniciranje s ljudima i da je njihova odgovornost vođenja ljudi. Mislim da se lakše tako postavi kada razumeju kako ceo taj sistem funkcioniše. Jer opet mislim da je to vrlo, ako se to ne uradi kako treba, ako se ne ispregovara i ako se ne definiše jasno uloga menadžera za vođenje svojih ljudi i ta uloga da se komunicira od vrha i da bude na svim nivoima stalno, jasno i konzistentno komunicirana, vi imate ono da vam je HR back office funkcija koja i menadžeri onda se kriju i izbegavaju odgovornost i za sve što ako im dođu ljudi koji nisu zadovoljni, oni će da kažu pa to je zato što ja sam sve dao sve od sebe, ali oni iz HR-a, oni ne daju povećanje, oni ne daju promociju i u tom smislu. Tako da mislim da edukacija i u tom smislu može da pomogne, da se razgraniče dobro uloge, one nikad neće biti kristalno jasno razgraničene, ali i dalje može u tom smislu da pomogne
i da onda i ta saradnja teče lakše. Kada se te osnove postave, da onda saradnja na svim nekim inicijativama ide lakše i brže nekako uz neko međusobno poštovanje.